Nakon žestoke svađe Anabele i Marka, Luna je napustila emisiju, a onda je Anabela otišla kod svoje ćerke koja se nije osjećala dobro. Ništa nisi naučila na svojim greškama do sada. Kako ti očekuješ da ja sedim kod kuće i da te gledam? Ne mogu da gledam moju ćerku da je neko kinji. Ti si djevojka koju neko mora da drži kao malo vode na dlanu. Sve što sam te molila je da me ne pominjete i da mi vratiš staru Lunu, istakla je Anabela. Ne mogu, sve me boli, govorila je Luna. Ogrešila si se o mene, zato ti se sve ovo dešava. Ti više ne rezonuješ dobro. Ti se njemu izvinjavaš što se on muvao sa Jelenom Pešić. Luna nije do tebe, do njih je. To su takvi muškarci. Sloba ono što je uradio o tebi, svojoj ženi, uradit će i trećoj. Što Marko nema nikoga sa 36 godina. Nisi ti kriva što oni ne umeju da vole, govorila je Anabela. Luna više nije mogla da podnese, pa je povratila od bolova.